ovi ti morat ćeš da platiš od 35 do 40.000 maraka za tu liniju. Kaj moraju biti betonske bandere i ovi i kaj pošto je velika udaljenost kaj moramo staviti trafo. Pa ljudi meni, moji, Pojedinac kao čovjek sam onda to sve plaća. pa ja sam rekao, pa šta vam je ljudi, pa hoćete vi, pa ja, vi tražite da ja vama hidrocentralu tu napravim. U srcu ruralnog pejzaža gdje zelenilo prirode susreće s nove održivosti stoji Ibrahim Begić, vizionar iz Dubrovice Donjih kod Brčkog. Već smo imali čast upoznati ga u prijašnjim pričama, ali njegova priča o stvaranju ekološkog nasilja i kuće od slame nije završena, već se nastavlja sa novim izazovima. Ibrahimova odvažnost i predanost projektu privlače pažnju, ali od samoga početka naišao je na izostanak podrške države. Njegova vizija, umjesto da bude olakšana, suočava se sa brojnim preprekama. U ovom nastavku priče Ibrahim apelira na vlasti i građane da prepoznaju važnost njegovog plemenitog projekta. Jedan od ključnih problema sa kojima se trenutno suočava je nedostatak struje. U srcu održivosti čitav njegov sistem solarne energije je u kvaru, stavljajući pod znak pitanja održivost cijeloga naselja. Ibrahim otvoreno dijeli svoje izazove i upućuje apel svima koji su voljni pružiti pomoć. Ovaj video nije samo poziv na akciju, već i prilika da se otkrije snaga zajedništva. Ibrahim poziva svakoga tko može ponuditi smjer ili pomoć u rješavanju problema sa električnom energijom da se pridruži ovoj plemenitoj misiji gdje svi zajedno možemo biti dio stvaranja održive budućnosti. Šta ima? Kako ste evo ovdje? Kako da kaže, ima oni ljepoti, što je najvažnije, ima ljepoti, ali ima i problema. Ima i problema, ovo, nije to da mi imamo svoje probleme, već nameću nam ljudi i svi ostali, nije to da je to kritika, ali kako da kažem, ne bi volio nikoga da uvrijedim ili nešto da kažem, da neko se nađe tu, reće ja sam našo uvrijeđen. Nije to jer sad pazite šta se dešava. Mi smo imali ovu solarnu ovu energiju. A prije toga kad smo mi napravili farmu, ja sam to pričao. Ovi imamo poteškoća sa strujom. Ovi su na primjer kad sam ja napravio farmu i kad sam u opštini te papire ovi ganju. I ja sam platio sam ja, imam ja sve dokumenta. Ja sam platio i priključak za struju, priključak za vodu, priključak za telefon, priključak za kanalizaciju. Sve su mi oni tražili. Čak su mi tražili ekološku dozvolu. Ta ekološka dozvola, kad sam ja počeo da vadim te papire, neki su papiri koštali 50 maraka, neki 100, neki 200, neki 300, neki manje, ali za ekološku oni su meni tražili, pošto je to bila mini farma od 100 ovih biba, toj čurki. I tako da su oni su rekli, kaže za ekološku, kad sam ganjao, kažu oni meni, kaj je ekološka košta 5.000 maraka. To je to ljudi, šta vam je? Gdje će to? Gdje mi objasni? Ja, gdje mi objasni šta to znači ekološka? Kaže oni, pa eto ekološka da si van naselja i da ne zagađujemo okolinu. Okej, ja jesam za to da ne zagađujem okolinu. Ja kupim smeće po tuđim njivama i gdje idem s kozama. Ja, meni je žao prirode. Ja volim tu ekologiju i radim na tome. I ovi, ali ja kažem njima, kažu oni, morate da budete, ako već farmu pravite, morate da budete udaljeni od naselja minimalno 100 metara. Okej, evo, mi smo udaljeni sada 600 metara. Jer oni su meni, ja kad sam napravio farmu, ja sam otišao u opštinu, ja sam rekao, evo, mi smo farmu napravili, idemo sve na ekološku, kao što stražili, a kad sam ja rekao u opštini da je to mini farma, oni su rekli, ok, pošto je mini farma do 100 čuraka, to je ovi, to onda znači, idi na malo nešto, koze se čuju. Ja, i ovi, i oni su rekli, kaj ne košta 5.000, košta sad to, da li 100 maraka ili 50 maraka. Ok, ali pasite, da sam se ja složio, da nisam malo išao, tražio, 5.000 ode. Ja. E to je to, u tome je što. I sad evo pogledajte sad, sad je tu 600 metara.
I ja kad sam ošao u opštinu, on me, ja kažem šta je sad za struju, meni struja potrebna. Oni su rekli, idi u elektranu, tad je bila elektrana, no, nije bilo komunalno, još ono osnovano. I ja sam ošao u elektranu, ja sam razgovarao tamo sa tim glavnim, nešto ima nekoga. Ovi, i on meni je rekao, kolika je udaljenost, ja sam njemu rekao, kolika je udaljenost. Kaže, treba ti, ovi, ti morat ćeš da platiš od 35 do 40.000 maraka za tu liniju. Kaže, moraju biti betonske bandere i ovi, i kaže, pošto je velika udaljenost, kaže, moramo staviti trafo. Pa ljudi, meni, moj, ja, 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 pa ja sam rekao, pa šta vam je ljudi, pa hoćete vi, pa ja, vi tražite da ja vama hidrocentralu tu napravim. Mislim, što jes, jes. No, i sad, mi toliko smo bili uporni da, dolje, mi smo odlazili u Australiju i dolazili. I kad sam ganio papire, mislim, živa istina, vodoprivreda i šumarstvo, tu oni su mi pravili probleme i o, kaže, kad sam ošao kod nje u kancelariju, jedna osoba meni rekla, kaj moraš, kaj, pošto je farma blizu Rječice, jer je bila tu nizina, kaj moraš ovi da taj zid uradim. Okej, rekao, imam firma, ona meni dala naziv firme, ja sam nazvao, ljudi su došli, kad su oni pogledali, kaže, treba to kao od 15 do 20 hiljada da mi zid neki potporni uradimo. Pa ljudi moji, pa šta vam je, čovječe, pa daj tu, pa mogu ja, reko, uzeti na sud zemlju. Ne, ne, kaj, ne može, kaj, to ne rade. Pa kako ne rade, evo, sad sam ja to uradio kad sam kopao ribnjak, kad sam podigao ovu njivu, jer je stvarno plavila. Oni se boje da ću ja njih tužiti, što će poplaviti. I mi kad smo kupili ovu njivu, nama niko nije rekao da ova Rječica, kad su velike kiše, da ona poplavi, ona poplavi tamo, prijeđe, ima na pet mjesta u ovo, do nas njiva. Na pet mjesta ona izlije i onda ide preko ove naše njive. E sad kako sam ja iskopao ove ribnjake i bilo je to preko 1000 kamiona zemlje, ja sam podigao ovo nivo njive negde metar i pol, negde i dva metra. I sad, evo, svake godine velike kiše kad budu, vjerujte, ja sam snimio, imam mobitel, ali mi je stari mobitel, on je otišao, ali ipak mogu da nađem, snimao sam. Da vi vidite, to je, koda je Sava. Evo, asfaltom ide, ali sve iša pored mog imanja, jer ja sam podigao, obezbijedio se. I ovi, i tamo iša jedno, ja mislim, jedno 15-20 metara širine vode je bilo. I tako, dok nisam uradio, meni je na farmu išlo voda, ja sam tu dolazio, evo voda je meni do ovde, voda je meni do ovde bila, znaš, i ulazila. Ja nisam nikog tužio, jer nisam imao potrebi. No. Ja, nije bilo lako, nije ni danas lako, jel tako, ostvari taj svoj san da napraviš nešto ekološki, nešto za okoliš, evo ovdje, evo i za svoju porodicu. Jest, jest. Nekako i od same birokratije, od samog tog našeg sistema, pa evo do ovamo, do drugih ljudi. Ja, to je to. Ovdje je dosta toga, jel tako, što je onako krenulo naopak. Pa ja, oni, mi nismo očekivali da, znaš, ajde mi smo mislili, ajde, rat je tu, ajde, opametio nas je. Znaš, jer pazi, ovi, Roki, budi dobar, Luka, ovi, pazi, jer što god sila napravi, taj rat mi nismo, niko nije želio. Nikoga nije želio. Ja uvijek kažem, koga želio da Bog da mu u kući bilo. Et, ne ga ima non stop. E, ali vidiš, ovi, oni, evo, kad sam ja ovu njivu kupio, nije bilo živije duše, vjerujte. Sad ima, evo, i kerovi, oni su zajedno. Evo, u non stop govorim, divlje patke imaju. Divlje patke su tu i one su se udomaćile. Pazi, ko što ja kažem, šta nam treba u ovoj državi? Da imamo hranu zdravu i da imamo kuću, evo ko što ja to radim, ekološku kuću da imamo. Daj, ko što sam govorio prošli put, prošle emisije, živa kuća. I u njoj, Mircea, ja svima kažem, u njoj ne možeš biti nervozan. Nema, jer ta kuća, pazi, ona, ja sam to proučio, ja sam to prostudirao, ona diši. I ako, naprijed, mi izbacujemo iz sebe ugljen dioksid taj,
I, a ona upija u sebe i izbacuje kiseonik. Pazi, to je prirodan klima uređaj. Ona ubacuje i u sebe i izbacuje napolje. I ako, ko što kažem, da ljudi su malo da se osvijesti, barem da se osvijesti. Mi na prijem u Bosni, ko što sam ja gledao, kako možemo, da na primjer, ako 8 miliona tona se proizvede, na primjer to slami, od pšenice, zobi, ječma, raža i drugi, na primjer, kultura. Od oti 8, ne moramo sve upotrebiti, nek upotrebimo za kuće, ove ekološke kuće, da upotrebimo 4 miliona. Od tih 4 miliona tona mi možemo da napravimo 450.000 kuća po 150 kvadrata. I pa se sad zamislite koji je to kapacitet proizvodnje kiseonika i da se pomogne ovoj planeti, da imamo čist zrak. Jer mi kad imamo čist zrak, jak kiseonik, ne može nas nikakva bakterija ovi, ne bi napast. Bilo toliko bolesti, ni virusa, To, jer na zagađenost, na trulaš ide sve. Ali kad ti zdrav i jak si. Isto ono kaže, joj kaj, idem u bolnicu, pa ti imaš bolove i sve, znaš. A pa sada ti ideš bolnica, bol, već imaš bol i ideš u bol, znaš. A ja kažem ljudima, pa zašto mi ne bi to nadeli kao zdravljak, ili ne mora zdravljak, već možemo i zdravljak. Odeš bolestan, a vratiš se zdrav i jak. No. Mislim, ima toga svega. Ali mogli bi mi i to da napravimo. Imam ja znanje i za to kako da napravimo te prirodne, te, na primjer, da se narod na zdravoj ishrani i na prirodan način da se izliječi. Jeste to dugotrajan proces, ali efikasan. To je to. Ja bih volio, kad bi mogao, ozbiljno kao ja to uvijek kažem, da imam trilijone, ja bih sve to pokupao. Meni je žao, evo ovdje, ljudi nisu svjesni ili neće da znaju. Ova njiva i sve ovi okolo mene njive, sve to se radi, obrađuje i prska. Nemam ja ništa protiv toga, nekom to radi, ali prskanje zagađuju. Vjerujte, evo taj što imam ovdje, arterac, on je tekao sam. Ja kad sam nosio na analizu vodu, sve i bakteriološki i sve je 100% procentno, ali ima ovi malo više željeza i dosta ima amonijaka. Zašto amonijak? Jer ovdje na ovoj njivi gdje sam ja, to se vijekovima oralo, bacala hemija, ovo ono, i pazi, oni kažu urea, a urea šta je nego urin. Sad treba vreme na zemlji da se oporavi. Ja, pa ne treba. Ja sam doznao i pitao sam ljude, kaže trebate najmanje 5 godina da bi taj proces da se zemlja očisti. No, ali kako će se očistiti, na primjer? Jer pazi, ovi sad rade tu, eto tu, odmah tu blizu, i on prska po godišnje 5-6 puta, baci tu hemiju, čoveče, to je katastrofa. Mi ne možemo da ise kad se to radi. I to sve ode na povrće. Ja, i onda nešto ide mrsija na povrće. Jer ono ode u korijen, ode u zemlju. I pazi, 118 metara je duboka ovaj artera što je bio. On je tekao sam. Ali sad kako sam podizao zemlju, cijev sam postavio i naravno da je izgubio taj kapacitet. A tamo mi je na onom dubinskom bunaru došla voda do metar do površine, a 116 metara dubina. Evo, pogledajte, tu je solarni panel, evo, i ono teče. Čitav dan ona radi, čitav dan. Ali meni za ovaj ribnjak, za ovaj kapacitet ribnjaka i ovaj gore što ima, meni treba jača pumpa, jača količina vode. Zove, ali ja imam problema, eto kako da nađem. Ja kažem, daj državo draga, dajte malo se angažujte i vi. Pa ne mogu ja sam, ljudi moji. Ja stvarno dajem sve o sebe, da pomognem i sebi. I da se preživi nekako. Ja, ma nije da, Mercijan, nije da preživimo. Da živimo normalno, čoče, da imamo i mi. No, ja kažem, evo, drago mi je, on kažu litijom te baterije. Što su, okej, litijum baterije, duže traje i šta.
Pa evo, ja sam nedavno gledao, Kinezi su izmislili električno auto na, na su. Baterije. Baterije su napravili na su. Kaže, i dugovječno, duže traju nego litijum i nisu ni opasne. Nisu ni opasne. I hoću da vam kažem, baš sam gledao nedavno kaj sajam, jer ja to volim, ja uvijek mene ili meni neka sila nešto kaj, e tu, tad upali TV i gledaj to i to. Ja sam se zaprepastio, sad Kinezi šta radi. Pa čoveče, kakva avta? Pa ljudi su išli koji su stvarno ono fanatici za avta, kupuju non stop avta. Kaže, ja kad sam ljudi otišao u sajam, živa istina, u Kinu, ja sam kad sam se začudio. Koji znam o avtima, kakva avta proizvode. I pazi, i on kaže, ja sam avto vidio i čovjek je slikao i pokazao. 8000 evra električno avto. Pa zar to ne bi mogla u nas, evo opština, država, daj pošaljte nekoga u Kinu. Kad sam govorio i o gradonačelniku, davno, pokazao i knjige i sve. I odnijemo, dajte ljudi, daj da malo oslobodimo. Eto, mi smo to doznali, evo dajmo džaba znanje. Dajte da pomognemo. Da bude neka podrška onako za ljude koji žele da ja, na taj način živi. Sigurno, sigurno. I rekao, dajte pošaljte, ne nudim se ja, ne utrpavam se ja da ja idem po Americi, da ja idem po ovim tim evropskim zemljama. Pošaljte delegaciju, nek vide šta je, jel to radi. Evo, to radi, to što sam im govorio, na primjer, kad ima tov junadi, tov svinja, farmu, tov krava, mene tov krava, ti krave muzare, no, i sav taj mokraća i to izmet naš, ovdje ne, i ja, ono ide u jedan septičku jamu, ali to je specijalno napravljeno, ljudi imaju, ja imam knjigu, ja sam tu knjigu od Permakalče, ja sam to ponio, to je Bill Mollison, on je to napisao i to radi, i ovi, još sam se više uvjerio ovdje kod nas. Ja kad sam bio u opštini, kad sam govorio, bili smo uporni, daj do gradonačelnika, daj da dođemo čoveče, daj da vidimo sa njim, ne tražim ja ni pare, ne tražim, mislim, zaposlenje smo tražili, ali čoveče, ja kad sam pokazao svoju diplomu, ili ona, meni su oni govorili, kaže te gazda ili su menadžeri ti firma, kad smo tek tražili, kaže, pa čoveče, kaj, oni, mi ne možemo, kaj, platu, tu, da te platimo, koliko ti imaš školu. Ma čekaj, pa ja sam ti ja rekao, daj mi toliko platu, nisam ti rekao, ali sad, da li je to bilo na nekim drugim stvarima što su nas odbijali, to ja nešto ulazim u to, ali ne znam. Izostala je ta podrška, jel tako? E pa to je to. Dokle smo došli, evo vidimo. Pa evo, prošli puta, ono, kad se bilo, vidjela si da smo tu tek počeli, no, to da radimo, i evo došli smo sad do ovog stepena, evo tu još taj mostić me čeka, evo, i sad, evo, sve smo uradili. Mnogi će reći, joj, kaže, budaletini, vidi kaj, koliko je kuću zavalio, tako će naši ljudi. Ma nije to, jer ja sam morao, vjeruj mi. Ja sam volio da sam ja mogao i prvu verziju, ja imam knjige, imam DVD, ja imam sve. Kao u prvoj verziji, ja sam to govorio prošli puta, da se napravio sami bala, nema građe. I to je najjeftinija verzija. Temelj moraš da napraviš jednostavno, uzmiš ovdje, mislim, ne znam šta će sa ovim gumama od avtova. Noš, onim, već su dotrali. Stare gume. Ovdje ti guma, mora jednostavno, ima raznih verzija. Ali ta verzija, eto ja kažem, jer to bi ljudima najjasnije bilo. Poredaju se te gume, izdeš, hoćeš ti beton tu ili šta nam, jer moraju neke sajle ili šarafi koji to veže, jer to mora da poveže na bale. To ja imam u knjigi, sve je opisano u bobu. I ovi, hoću da vam kažem, eto, možeš na takav način da napraviš kuću. I pazi, kažu, mislili smo na dvije vode, a kasnije smo donali, ovi ljudi su nam rekli, koji su malo stručniji, malo više istraživali. Kaže, i te krov da bude kao piramida, znaš, na piramidu. E sad, neko će reći, oj, velika kuća, nije ona velika, ba, evo, tu je unutra kuća, ovo sve terase, jer mi smo morali raditi, jer tu imam podrom, ja zbog zemlješta i zbog te poplave,
Na. I sad morao sam podići. Na. I sad imamo terasu, terasa sad će biti i onda mene će biti lakše jer ja ću te bale sam njih i redati, vezat. Pa sam konto da li idem verziju pijeska i gašenog kreća. Ali sad eto imaju problemi, evo prema Bijeljini tamo, tako sam čuo, ne znam da li je istina, kaj, da mnoge ti ne idu to kreć gašeni. I tako da su neki zatvorili, neki da li još rade. I da, ali opet kažem, ja morao taj kreć kupit, pa moramo vi uzeti i pijesak i sve. Ali ovako sam sad odlučio da idem sa zemljom, jer ja to mogu sam da uradim. Noš. Ali mislim... Bilo je teško vjerovatno naći i ovaj majstore da naprave ovako kuću i da... Da znaju raditi na ovaj način. Ma ja imam ovoga majstora, mislim njega ću spomenuti, on je stvarno, nije da je majstor, ali on je ljudi, vele majstor, naš Enver, i ima ovdje baš i sele, ovo Repina brdo. No, ali evo, koliko sam ja tu živim, ja sam mnoge pitao, ali ne znam zbog kog razloga, možda i taj sila ta namislila tako, no, da doznam za njega malo kasnije i tako, ali je stvarno, ja kažem, imam njega, imam još, možemo ekipu, možemo čovječe nasilja da pravimo, možemo za te, kažu siromašan, ja proučavam i naš jezik, jako interesantno, na, mislim malo bi ljude uputio da malo vidi, kaže siromašan, a pa sada šta to znači, sir i omašan, na, a ja, na, to je to. Na, i ovi... To ono ko malo prije brak, jel? Ja, kao brak, vidi kaj ja u braku, a on ne zna da je brak, rak, znaš. Ili kažu isto ovi, kaže meni, ovako prijatelj, dosta prijatelja, kažu joj, kaj, idem na sahranu prijatelju, pa, kao preminuo ili... Umro ili šta ti ja znam, ne volim da ja govorim tu riječ umro, znam šta znači, ja više volim napustio, sretan put mu želim, napustio, ja napustio ovo planetu i otišao u druge dimenzije. I on kaže moram na sahranu da ide, pazi sada te riječi, zašto je on to napustio, sahrana, sa hranom. Eto, pogledajte sad tu. No. Ili kaže, moram otići tome i tome na grob. Pa sad tu. G, rob. Rob je tu. Kao groblje robovi. Mi smo moderni robovi. Je tako se nam napravili. No, da su moderni. Imam isto, u knjigama sam čitao kako je nastala riječ. Demokratija. To vam znači... No, pa ja, motkic, kaj, demokratija, demon, možda da znači demon. Jesi, čuli smo zašto ja, demon kratije, kao ja, vladavina demona. Ja, to. Demon kratim ja. Na, to je to, ima ta, mislim, priča malo je poduža kako je to, ali je jako interesantno. Na, i to je to, mislim, nisam ja protiv te demokratije, ali ljudi moji, ako je demokratija, daj da bude ta demokratija. Svima jeste. Jeste.